Evo, zadovoljstvo mi je da ovako u kratkom roku najavim već nove bioskopske projekcije u našem bioskopu. Dakle, krajem septembra, 28. i 29. Dolaze dva nova filma, ovaj jedan domaći hit. Tek za par dana počinje uopšte projekcija u Srbiji, Ale lepo ovaj svet, Filipa Čolovića sa Anđelkom Prpić u glavnoj ulozi i Andrijom Kuzmanovićem. Znači, jedna romantična komedija, duhovita, zanimljiva. Radi se o jednom anđelu ljubiši koji ima zadatak da spoji dvoje mladih, jednog isfrustriranog reditelja, jednu mladu umišljenu TV zvezdu i naravno, eto, zapleta koje kakvih i ja verujem dobrog humora i dobre zabave. A drugi film biće za decu, animirani u belgijsko-francuskoj produkciji Put oko sveta za 80 dana, naravno temelji se na romanu Žila Verna, tamo iz 1873. Naravno, u pitanju je opklada kako obići svet za 80 dana. Kažem, da uzmem u obzir da je to tamo neki kraj 19. veka i bit će to naravno zanimljivo. Film je animiran, crtan i sinhronizovan. Naravno, ova dečja predstava, dakle, dva dana, 28. i 29. od 16 časova, a film Ale lepo ovaj svet oba dana od 18 i od 20 časova. I sada ću opet, jel, kao i prošli put, da obavestim ljubitelje filmova, naravno, da će karte biti u prodaji pred samu projekciju, dakle u knjižari Dositej. Cena ista kao i prethodnih puta, 350 dinara.